Pa videli ste večeras da ljudi u Gnjilanu nisu mogli da uđu u ovu prostoriju, da su čekali napolju, tako da su, da je odziv odličan. U nekoliko sela koje smo obišli takođe je odziv prilično dobar. Ono što me raduje je da ljudi vrednuju naše rezultate u proteklom periodu, da su svesni da smo glavne gradske probleme rešili, da su svesni činjenice da smo ljudi koji držimo reč, da nećemo da se brukamo i da ono što obećamo ljudima jeste realno i da ćemo u narednom periodu ispuniti. Tako da u svim selima smo identifikovali probleme, obećali da ćemo sigurno te probleme rešavati u narednom periodu. Ono što me raduje, nema većih problema, ljudi su skoncentrisani na nekoliko asfaltiranih ili neasfaltiranih sokaka, na kanale za odvođenje vode, vodosnabdevanje je uglavnom dobro, odnošenje smeća takođe. Ovde u Gnjilanu smo uradili dosta i renovirali školu, asfaltirali sokake, urgirali da se magistralni put prema selu Blato takođe uredi sa trotoarima, ali takođe ima i ovde nekih stvari koje ćemo raditi u narednom periodu. Uglavnom, situacija je veoma dobra po selima, raspoloženje među građanima dobro, ja mislim da ćemo 24. aprila pobediti. Pa i u tim selima smo imali dosta dobre tribine. Možemo reći da su neke od tih sela, kao što je Kostur i Rasnica, možda i bili malo zapostavljeni, ali smo također imali jedan veoma lep razgovor sa meštanima, sa predstavnicima mesnih zajednica i dogovorili se šta ćemo rešiti u narednom periodu. Ono što obećamo ćemo ispuniti.